A šta smo mi sad došli ovdje? Šta? Šta smo mi sad došli ovdje? Po batu. Kako se bata zove? I po mamu. I po mamu. A šta je ovo? Koje? Kako se zove? Šta je ovo? Je li to ovo? Porodilište. Porodilište. A ovo? Hajde idi malo šete tamo. Šete tamo šete. Šete tamo. Malo dalje. Tamo. Zajedno. Jel je bata? Bata se nabokala. Pošao lijepo je ovo. Sad, aha, je ga nešto, najvjerojatnije, ne znam, spava. Te žutice, nisam mogla, sica jedna desna nota i nisam mogla da ga razbudim. Čao, sam da je, kako da ga razbudim? Pa neće kod vas biti kućni red, sada u određeno vreme mora da se budi. Nego kad se probudi, onda će biti kompletno gladan i onda ćete da mu date da sisa. Jer neće biti nas i mi smo vezani i za gore obroke, i za sterilizator, i za sve. Tako da mi njih moramo tada, evo, najeo se i malo bljudska. Malo snimim. Koliki je? A redko kad, mislim, sinoć je samo recimo došao gladan i baš ono, kad primetite da je gladan i siso i sisa ono sve što je mogu. Stakazi. No, da i ne može. Stakazi. Dođi vamo s ove strane da ga vidiš, ovdje gleda na ovu stranu. Kaže, gdje je moja seka Tamara? Kaže, gdje je moja seka Tamara? Koliko će još otprilike da mu traje ta žutica? Pa jedno 4-5 dana. Tako, Pa već je 2-3 ono, od kad se krenulo da mi danas se sve vreme sam primetila. Kao nema, ali... Ništa to ne. Dobro, da. A vam se više spava od toga sam? Da. Stakazi. Ko je to? Koga gleda se? Zjela mu se. Hoće da dremne malo, ha? Sam se najeo. Zna Tamara, je veliki ili mali? Ha? Pepo. Pisma ćemo. Ok.
kiša. Sad ću ja dovoljen. Evo što da, nešto je u okviru kako stavim. Nema potrebe dve. Ovo je ova velika. Ne možemo ti ovo. Stavi to u ruku. Sam ponesla i manju veću, pa sam koja odgovara. Ova odgovara. Ne idemo kod velika kaže. Nije mama. Uzijemo. Jako će. Jako će. Gleda ovdje. Tebe Gleda gleda. to, pa ti gleda tako. Gleda se u sjeku. Vidi. Vidi, ja se ničem. Što? Ti voli se ničem. Pa evo ti se ničem. Što se upištio? A što skidaš čanak? Kakijice, uzet ćemo drugi. A što kakije? Kako se hilbato popijemo, kakije perlice. Dobro me izlazio. Mišanja, pišanja. Mišanja pišanja. Popiši, možeš malo. Mišanja pišanja. Možeš koliko? Ali sad svetsku da donese. Sad svetsku. Da znaš kako. Vidi, ostalo ti malo. Kakinja. To ćemo dobaciti. Sad uzet ćemo drugu, ovu običnu pelenicu. Daj carapiće. Ne volim. Šta? Tako gleda, tata može snimat oba dvoje. A vidi ko se smeje, vidi Ko? ko se smeje. Rekao da ne viće.